Та акција рециклирано за Пирот треба да се продужи даље. Ми ћемо негде до априла месеца да поставимо још 50 до 70 металника веза, нових металника веза, да покријемо све делове града, да подићемо, да покријемо, да кажем, насилја на кружном току, веће насилја, да покријемо све комерцијалне објекте, као већи објекти, ресторани, кафани, хотели и остало. I na taj način da sa PET ambalažom imamo cilj da bukvalno do kraja 2021. godine nemamo plastičnu bacu koja je bačena. Sa turističkom organizacijom grada Pirota pokrićemo i po njihovim, da kažem, preporukama i značajna izletište ili značajne destinacije, da li je to za Vojsko jezero, da li je bilo koja druga destinacija, tako da spružimo i obezbedimo infrastrukturu da ne kritikujemo samo bezdržavno građane, da su nekulturni i nevaspitani, nego da im omogućimo da mogu da odlažu tu PET ambalažu. I to nam je cilj. Kada govorimo o recikliramo za Pirot, mi ćemo dalje da nastavimo sa sakupljanjem i kartonske ambalaže, da postavimo, znači da vidimo sada, pravimo jedan program kako i na koji način da uđemo u sakupljanju kartonske ambalaže, kako i na koji način da uđemo u sakupljanju staklene ambalaže i na taj način da to bude jedan novi proces. U tom delu sada pripremit ćemo da i pripremamo, da kažem sada, kako na koji način organizaciono da to funkcioniše, a trebalo bi negde od aprila meseca 2021. godine da funkcioniše reciklažno dvorište koje će biti otvoreno svakog dana i da građani koji imaju, da kažem, da li je otpad ili nepotrebne stvari ili stvari koje sada ne završavaju u kontejneru, nego završavaju u nišavu ili na bilo koje drugo mesto koje nije adekvatno, da mogu da ostave te nepotrebne stvari, da li su to kablaste stvari, da li je to elektronski otpad ili bilo šta što im, da kažem, smeta u njihovoj kući, da ostave u taj centar koji će biti otvoren svakog dana.